На тему «Любов». Как вратити веру в любов нахон разу? А у кого хочеш да вратиш веру в любов? У себе, у druge? A vidite ovako, mnogo puta u mom životu dolazili su ljudi koji su poslati bili od Boga, ja sam gledao da im pomognem i na kraju su me oni ostavili i izneverili. Prijatelji koji su bili i onda sam, znate kad je moj sin jednom prokomentarisao i rekao, tata ja sam već navikao da ljudi odlaze od nas. Kad to malo dete shvati. I ja sam se negde u nekom trenutku života pitao, pa zašto ja uopšte pokušavam? Ali neću da dozvolim nečastivom da u meni ubije veru u ljude i u ljubav. Svakome treba da pružiš ruku, a njegove kako će na tu ruku da odgovori. Ti ako nisi imala sreće u ljubavi prvi put, nećeš imati ni drugi put. Ni treći, ni četvrti, ali to ne znači da nećeš imati peti, šesti. Ne samo ti, nego bilo ko. Najsrećniji je čovek koji je okružen oni bližnjima. Pa čak i razbojnici da te pocepaju, on će da te pokupi, da te nađe. Ljudi imaju svoje skrivene mane. U početku se ovako sjedine iz neke lepe namere, čvrste volje, želje za zajedničkim životom. Onda se sve to nekako pokarabasi i uništi. Dođe do te mere da više ne može da se popravi. I onda dođe do raskola, razvoda. To je to. Ako se ljudi razvedu iz nekih različitih razloga, ne treba da postoji mržnja između njih. I ako se muž i žena razveli, nisu prestali da budu supružnici, da budu otac i majka. Nisu prestali da budu kum i kuma, drugi drugarica i tako dalje. Tvoje je da daš. Njihovo je šta će sa tim. Neko će da pljune na to. Neko će da te... ima i ono Sveti Spiridon, ja mislim da je zmiju ono uzao, pa je spasio, ona ga ugrizla. Samo da pokaže kako nezahvalnost izgleda. I ja se pitam kako Bog nije izgubio veru ljudi. Nakon svega što smo mi njemu učinili. Nakon svih uvreda, nakon svih stvari i đubreta koje mi bacamo pred njim, ja se pitam kako više ne odustane od ovog roda. I on opet je nekoliko puta kad pogledaš i odustajo, resetovo život, Noeva barka, pa sve i svašta je bilo tu. Ali dalje volo, ne možeš da odustaneš. Znači, ljubav majke je ono na šta si ti pozvana. I ja, i vladika. Vladika će tek da bude vladika ako me voli kao otac. I ja da budem tvoj prijatelj i tvoj otac ako se volimo kao... Kako vratiti poverenje? Tako što ćeš oprostiti tome koji te izneverio. Iako ti nije tražio oprošte. Ne da bi njemu bilo lakše, nego da bi otkačila ti taj teren. Idi s milim Bogom, neka ti je Bogom prosto, ja idem dalje, podvučem crtu i to je to. Stari zavet je završen, vreme je za novi zavet. Sad krećem i ćao. A to nije lako otkačiti se od toga. I dalje živiš u tom braku. Iako ste razvedeni. I dalje imaš osjećaj da si, i dalje imaš osjećaj da si kriva. I dalje imaš gnev koji vučeš zbog njegove krivice i sve to nekako se sjedini. Ali prosto podvučeš i nastaviš dalje. Mene su to naučili moji seljaci, moji parohijani. Kada su kučići ušli u štalu i divlji psi i poplašili krave unutra u štali i tri krave im se udave, su bile normalno vezane tu za jaslama, tu su pasle tu travu i udavile su se od straha. Njihove krave nisu samo krave, oni imaju imena, muzika je u štali, ta štala je čista, ja sam tamo bio kod tih ljudi, to je nevjerovatno dobra porodica. Ja vidim, nema ih na Vaskrsu crku, ja se čudim, ja znam da oni dolaze na Vaskrsu crku. Ja odem kod njih da ih obiđem, ja kažem, ljudi, šta je bilo, nema vas. Ja vidim, kao kada dolazimo mi sveštenici na neku sahranu, neko je umro. Ja seo i kažem, šta se dešava, ljudi pričate, šta je bilo. Žena plače, domaćin udari rukom u sto, kaže, dosta je bilo. Rekao sam, podvucite crtu, idemo dalje. Tad sam prvi put čuo za taj termin podvlačenja crte.
I shvatio sam da, da je to baš onako što je potrebno da čovjek preseče. Da, se, da kaže šta je bilo, bilo je. Ja sam dala sve da spasam to. Nije uspelo, idemo dalje. Ako sam ja krivo, oprosti mi. Idemo dalje opet, zarad boljeg ovog, onoga i tako. Tako da moraš sebe da nateraš, to je trening. Moraš sebe da nateraš, ima mnogo dobrih ljudi. Greota je da ne podeliš svoje srce sa njima. A srce može da se razbije na mnogo komada, nemaš samo jedan komad. Imaš još mesta za još uvreda. I svetitelji neki koji su otišli mučenici gore, požalili su što još više nisu mučeni. Evo, mi smo sad slavili, danas, u stvari, to je sad već juče, po službenom danu, slavi se majka, kako se zove, sa tri, tri troje dece, što je? Ne, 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 nije, nego... Ne mogu da se setim. Ovaj, bila je sveta mučenica. Ne mogu da setim, sa troje dece svoje i troje dece su ubili i nju su mučili, bacili u more i ona je posle. Vasa, mučenica Vasa. Da, da, danas, ali na službenom danu to već uče, ali to je to. Danas je već egatomi kad se vidim. Ali, i on je mučenik isto. Ali, kažem, sveta mučenica Vasa sa svoje troje dece i kada su završili mučeništvo njeno, mučenje njeno, bacili su je u vodu. Anđeli su je izbavili iz vode da je odvedu ponovo do cara da bi je ubio drugi put i mučio drugi put. Još ima mesta na tvom telu, tvojoj duši i tvom srcu za uvrede. Lako, tek si počelo. Nosi to, te ožiljke.